koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se njom. Poštovani gledalci, srećan vam Badnji dan. I vrlo često se u poslanicama kaže slava Bogu na visinama, mir na zemlji, a među ljudima dobra volja. Zdravo, Sloboda. Zdravo, zdravo i dobar dan tvojim gledalcima. Tu je Nikola Rokvić po Slobodinom izboru. Tako je. Ti si birala ko će da peva. Ja. Svi težimo ka tom nekom miru. Ako mogu da im unesem bar malo mira, a ne nemir, ja sam srećna. Nikola, jel ti unosiš mir ili nemira? Pa trudim se da unosim mir, ali nemiri su tu na svakom koraku, tako da je to neprestana borba. Na kako se ti nosiš sa svojim nemirima i strahovima? Pa molitvom. Molitvom? Kako da, ne znam šta bi drugo rekla, a slagala bih. Nekako tu tražim neki mir, neko svoje utočište za sebi, svoju porodicu. Jer nekako, nažalost, ne možete da se ogradite, morate da živite sa ljudima, ali nekako sam posljednjih godina shvatila da ne mogu tražiti ni pomoć, ni mir, ni razumevanje u ljudima kako meni zapravo treba. Niko od nas. Niko od nas, da. A nikome je dovoljno razumevanje i nikada je dovoljno ljubavi? Pa ne znam, razumevanje možda nikada dovoljno, ali ljubavi, ne znam, valjda koliko dajete, toliko vam se vraća. Imam ja dovoljno. Jesi sigurna? Jesi? Pa trudim se, moram da verujem u to, ne znam kako bih drugačije. Ja ću u ovoj emisiji da puštam delove iz naše emisije. Ja mislim da sam ti čestitala novu 2014. i ti si tad ovako počela emisiju. Sad će gledalci da vide. Stameno zrno biserno, jesi li čula razbrala? Sitno kamenje broj nema, duboka voda brod nema, visoko drvo hlad nema, ubava moma, mori rod nema. Treću novogodnu želim Slobodi Mićalović. Hoćemo sad Nikola da nam nešto peva? O, da. Da sam barem umro slavno, da te moje oči pored njega ne vide. Sebi zabranio sam davno, svako sećanje na tebe, ali ne ide. Da li da sebe krivim ili sudbinu, ako preživim svoju bolnu istinu, da mi je bolje s tobom grešnom nevernom, nego sam sa sobom. Pogledaj me, nevero, da Bog da ti preselo, to zrno važne sreće koju imaš s njim, ta šaka pepela za šaku ljubavi, al neće grom u koprive da udari, to dobro znam. Pogledaj me, nevero, ko bi te poželeo, ako te jednog dana i on ostavi, kad te na stubu srama Bog zabora, ne daj Bože, al neće grom u koprive da udari, to dobro znam. Ako te jednog dana i on ostavi, kad te na stubu srama Bog zaboravi, al neće grom u koprive da udari, to dobro zna. Bravo. Ja moram kao novinar, kada budem u duhu današnjeg dana, to pesma kaže neće grom u koprive i ja se nagledala toga. Međutim, po religiji grom udara baš u koprive. Baš u koprive. Ta
Da sam ja tako... Sveti ne znam. Sveti Ilija. Da, da, da. Sloboda, tebe vaspitačica zvala Coka, to znam. Ja, to si pričala pre, ne znam, 10-15 godina u našoj prvoj emisiji, kada si bila mlada, glumica tek na početku svoje popularnosti. Da. Kako te zovu najbliži? Pa Boba. Boba. Boba, zavisi neki koji su mi, nekima kojima dozvolim, ali to je samo jedan čovek. Dobro. Andrija Milošević me zove Sloba. To ne volim, stvarno ne volim, ali eto nekako... Šta mi misliš? Ne znam, ali nekako ja sa njemu ne mogu da kažem nemoj tako da me zoveš. Ali uglavnom Boba. Aha. I sada naravno ljudi koji me ne poznaju uvek me oslovljavaju sa Sloboda. Sloboda. Deca, mama. Pa mama. Zatepaju. Pa da. Da. Dobro. Neću ti pitati da li ti Vojan tepa, naljutio bi se kad bi postavila tako pitanje njegovoj ženi. Pa dobro, pitaj njega. Neću, pitat ću njega sljedeći put. Tako sam zamišljao vile kad sam bio malo dijete. Božić, badnji dan, imaš neke asocijacije, Leskovac, tvoji? Ranije, dok nisam imala svoju porodicu, sam znala odavde da odem do Leskovca, da budem sa svojima. I to se znalo da je to apsolutno, sve se otkazuje, samo da budemo u kući svi. Sad ja to radim sa svojom decom i svojom porodicom i to mi baš onako, radujem se tom prazniku. E sve znaš i da umesiš česnicu i sve? Znam, naravno. Se pitam. Da, znam ja, odlično. Ne znam baš da, sad nisam najbolja kuvarica, ali da, znam da umesim i... Svašta znam da spremam. Pogotovo kad sam decu dobila, sam zapravo naučila. Do tad je bilo neka, ne znam, pasta i nešto brzo. Sad znam i sad mi to predstavlja zadovoljstvo nekako. Da. I taj duh porodični da postaviš da to dece je to. Da, da. Sad lagala bi kada bi rekla da ja svakodnevno to kuvam i spremam, ali eto... Pa šta bi gledalci gledali po bioskopima i na televiziji da ti svakog dana kuvaš? Bože, svašta. Rokvići! Ko je najglasniji za vašim porodičnim stolom? Ti, brat ili Marinko? Ili deca? Sada Despot i Leona. Čekaj, ti uskoro? Da, ako Bog da, u martu čekam sina. Bravo. Tako da se onako baš radujemo. Mislim da je to svako ko je roditelj zna da je to ipak jedna najvrednija i jedino onako pravo bogatstvo koje čovjek posjeduje. Istina. Istina, one su meni sada, na primjer, moje devojke 29. januara pune 9 godina i one su sad meni, na primjer, najbolje društvo. Yes. Meni najbolji izlazak s njima, najbolje putovanje s njima. Zaista neverovatno da tako, reklo bi se, mala deca imaju pak malo godina u nekim teškim situacijama upravo one, kao da su one... roditelji, a ne ja. To je neverovatno. Kako kada meni je prošle godine bila privatno onako, tako kažem, tužna. I one su bile te koje su mene čupale, vadile, davale smisao o životu i tako. To je zaista blagoslov. Budimo bezazleni kao deca. Da. Ili stvari, mi od njih treba da učimo mnogo stvari. Oni od te čistote koje imaju su zapravo otvoreni i vide mnogo bolje stvari nego mi koji smo prilično zaprljeni životom. Tačno. Naruči Sloboda pesmu. Nikola će ti sigurno ispuniti želju. Pa ne znam koju ćemo. Ajde, koju ćemo. Hoćemo Kradem ti se. E, može. Tu pesmu jako volim jer je to meni upravo Marinko Mačgalj pevao u Ranjenom moru. Da. Jeste. Kradem ti se u večeri, u večeri pod penđere, da ti bacim strug zumbula, nek ti cvijeće silno ljubim.
mrije me dušo za to. Bravo. Ti nehaješ za volove, za volove srca moga, cvjetvene mlace suši. Sevda hode u nevra, nekoga ova nacija mnogo voli. Da, ali baš te vole. I ja pretpostavljam da te stalno basipaju pohvalama. Da. Jesu ti pohvale dosadile? Da li umeš da primiš tu pohvalu? A ti znači? Nikad mi neće dosaditi. No. Zato što to nekako meni uliva sigurnost. Naravno. I nekako mi je to daje vetar u leđa, da ljudi prate moj rad, da znaju šta radim, da poštuju, da sam doprla do njih, jer mi, prosto moj posao je takav, mi radimo sa našim osjećanjima, emocijom, i ako ja sada tom nekom tehnikom ili kako god ne uspem da doprem do vas i da isprovociram to što treba, onda mi džaba posao. Džaba tako posao. Da, ne, to mi jako prije, moram da priznam. Neka se samo zdravo rodi i mora da budemo, iako nije moje, samo mi kaže da ne mislim više čije je. Čije je, samo mi kaže. Ubi me, Zulatore! Ubi me, kade! Ubi me, ubi me već jednom! Čekaj! Ubi me već jednom, ubi me! Koliko se naša glava ženska promenila za ovih vek dva, jesu male ili velike promene? Šta ti misliš? Pa mislim da smo se promenile, ali na gore. Na gore. Kako da kažem. Pa mislim, mi smo se emancipovale i mi smo tražile da budemo nekako nezavisne. I mislim da smo samim tim sebi napravile veliki problem. Sad, ja ne znam, evo ja imam 37 godina, nisam sigurna da bi mogla da živim kao što je Simka živela. I ja isto spadam u grupu žena koja također prija mi da budem, kako kažem, svoja, da imam svoje parče hleba, naravno, da se ja nešto pitam, da je sve to što je tada bilo tako nemoguće i nedopustivo. Ali nekako smo, čini mi se, dosta tešku stvar smo u sebi stavile, da budemo i majke, i domaćice, i, ne znam, uspešne žene, i supruge, lepe. I lepe, i negovane. I nikada ne ostarimo. Meni je lepo. Ja volim negovanu. Ja sam, eto, kad sam snimala sa Monikom Belucci, najlepše od svega je, ja sam videla jednu negovanu ženu koja je, kako kažemo, u tom trenutku ima 50 godina. Yes. To su dobre, lepe, srednje godine koje su meni... Ta unutrašnja njena lepota ne može da mi zameni nikakvu sada boru ili nešto. Uostalom, sve ove bore sam ja sama zaradila. I evo ove smejanje. I vrlo su mi drage. Yes. Tako da. Yes. Ali, kažem, razlikujemo se. E sad, ono što je meni kod Simke bilo vrlo interesantno, to je da smo mi danas izgubile taj odnos, to poštovanje prema suprugu. Vrlo smo brze na jeziku, a to nas onda košta. A one su bile mudrije. A čini mi se da žena, da mi po prirodi, nam je prosto dato da budemo mudre. A njima je data snaga. Tako da, to čini mi se da malo koristimo. Više bi nekako da se mi bijemo s njima, rečima, da budemo mi jake, a ne treba, prosto ne treba. Bila sam i mleko u oči pričesta, oprosti, Gospode. Oprosti, Gospode, bila sam dete. Moj monolog u crkvi. Da. Meni je to bilo jako teško. Ne sećam se da mi je nešto tako teško palo. Prvo, i sami znamo da 20 sekundi na ekranu, koliko, a ne, taj monolog traje 8 minuta. Da.
To ja mislim da je najduži monolog ikada izgovoren. 8 minuta. Da, 8 minuta u crkvi. Ali ovako gledaš i plačeš. Jako, da. Jako je potresno. Kad je na Božić odlazio od nas, poželjela sam Vukašinu da pogine na putu. Zato što je bezdušnik. Neka će mi moja majka ispaštaju greh i nisam kriva. Ja sam molila ekipu 2 meseca da to odloži, da odloži, da odloži, da prosto ja budem spremna. I kada smo snimili, eto, to je jedini moment kada sam... Ja nisam nešto zahtevna, da mora da bude tišina, da se... Nisi? Pa nisam, nekako nisam. Navikla sam na buku i na svoju koncentraciju. Ali tu mi je smetalo apsolutno sve. Sve. Kažem upravo zato što sam se zapravo uplašila tog monologa. Pokojnom ocu sam mnogo puta smrt zažela. Nije me voleo. Kopao je bunare i ja sam poželjela da u jednom od njih ostane zemlja da ga zatrpa. Govorio je da ličim na majku i da ću ja biti ista kurva kao i ona. Kad god bi se napio, tukao me i psovao kako se ni stoka ne psuje. Oprosti, Gospod. Prosti grešnici. I onda se Ivan Živković, reditelj, i Goran Šušlik samo su se ušunjali. To je jedna prelepa, prelepa crkva, napuštena, nažalost. Ali jako smo teško došli do nje u gumenim čizmama. Nije nijedan auto uspeo da priđe, što smo jedno pola sata pešaka do te crkvice. Pa ti budi glumica sad. Da, da, da. I onda su se oni samo ušunjali i samo svako prišli da me zagrle. U suzama su bili oni i ekipa iza kamere i tako baš je bilo dirljivo. Onda sam ja počela dodatno da plačem. Kao prošla je. Molim ti se, Bože, ja grešna, tužna. Sina mi daj. Sina mi daje ranom smrću, kazni me u paklu, nek se kuva. Samo mi sina daje. Da živi posle mene. Dete, Gospode, jedno jedino dete. Da ga čuvam. Da ga hranim. Da ga volim. Molim ti se, Gospode. Pomozi mi. Molim se. A plaćaš inače? Pa plaćam ja. Na lepoto ili na tugu? Na što češće? Zavisi. Pa plaćam ja i kad je nešto lepo, zna da me rasplače, ali i kad je tuž, plaćam. Plaćam. Nikola, mislim da je to lek. Volim da se isplačem. Ja, i ti voliš, da. Ma da. Lepo je. Ma da. Ovi life coachevi što su sad jako popularni, oni stalno ističu kako trebalo bi da budemo zahvalni na životu, na ovome, na onome. U stvari, to je nešto što propagira religije, da budeš prosto zahvalan nekim ljudima i samom sebi i životu. Gajiš taj osjećaj zahvalnosti kod sebe? Kome si zahvalna? Pa pokušavam, naravno, da gajim, ali ja to life coach i cijela ta priča, budite pozitivni, meni se čini kad čujem to, budite pozitivni, meni je već zlo. Tako da, nije život budite pozitivni samom, nego moramo da naučimo. I što moraš da budeš pozitivni? I u redu je da nam se desi nekad i nešto što nam ne prija, mislim, sve to život, ne vidim ja to, tako budite pozitivni, radite jogu, ostanite u zen pozi i mislim, i to nikako ne mogu da se... I nestanite. To nikako ne mogu da se pomjerim s tim, ali one mantre koje to govore, nemam ništa protiv toga da ne misle ljudi da sam ja zatvorena jer nisam, nego jednostavno smatram da mi radimo na nekom drugom nivou, da su molitve upravo naša meditacija, ako tako mogu da spojim te dve stvari, to je smirenje. Tako da, nekako ja to kažem, ne mogu ja da se pomirim sad baš sa tom pričom. U ostalom, ja nekad ne želim da budem smirena. Ja volim da sam ja dramatična. Tako je. Tako je i nije. Mislim, nekako, zašto bismo non-stop bili tako? Meni to kad kažu budite pozitivni, meni to deluje kao da si onda da si ravnodušan prema svakom i prema svim. Zašto? Pa daj malo da nek se prokrvimo. Oči i da ne volim i da volim. Ne trebaju mi konji drumovi, niko od nas lepši nije, niko srećniji.
imaš pravo na još jednu pesmu, na još dve. Na još dve? Da. Ajde, biraj. Jel može jedna koju meni Vojin peva, a ja to jako volim, Bele ruže, nežne ruže? E, da. Može Vojin to da ti peva. Neka mi peva. Onda što ćemo ljubav? Ana. A ja imam zamenu, jutros mi je ruža procvetala u ovaj za... Može, divno, može ta... vidim. Ćemo, a što ćemo ljubav kriti ili... A što ćemo ljubav kriti, da. Za onu pesmu, jer ne bih da kvarim to što Vojin peva. I pametno si uradio što nisi teo da je pevaš Bele ruže, nežne ruže, zato što Vojin to stvarno peva. Stvarno, da. I ja se sećam, možda bih mogla i da pustim, eto, na Badnji dan 2019. i insert iz te emisije sa Nebojšom Glogovcem, koji nas je napustio prošle godine, i on je u tom intervju pričao jednu priču, mogla bi sad da emituje, i kaže, i onda kum peva Bele ruže, a moj kum to najbolje peva na svetu. Bele ruže, nežne ruže. Prolazi više tuda, cveta ljubi, ja ne pita. Četko kada otpeva, šta je uradio na krštenju mlađeg sina Miloša. Slavili smo krštenje, sedeli smo za jednim velikim stolom i nisu bili ni muzičari čak naši, nego od nekog drugog stola preko puta. I videli su da tu sad mi nešto slavimo i prišli su. I ja nagovorim kuma da otpeva Bele ruže, nežne ruže. Kum jako lepo peva, to im je familijarno, razvaljuje kako peva. I tu sad ježenje, to je onako emocija, jedno sve to. I gledam Gavrila, starije, koji tad ima 4 godine, kojom je pesma ga je udarila i on je ovako nešto tužan je i čeka da se završi. Kako se završava pesma, mi je aplauz, bravo, kume, ovo, ono. I Gavrila ustaje ovako s prstom i kaže, slušajte me svirači. Ovako s prstom. Ovi stali, svi stali. Neću više da čujem da svirate ovu pesmu. Ovako mu se brada trese. Pogodila ga je Bila i nije više htjela to sebi da dozvoli. Tako je to bio jedan divan, onako bohemski gest. Baš. Od malog Gavrila. Tako da, eto, volim i te pesme. Logi je to obožavao, tu pesmu, ali jeste predivno. Dobro, nećemo dalje više o ovoj temi. Jesi se menjala za ovih 20 godina?
u odnosu prema ljudima, prema poslu? Šta si morao da promeniš? I dalje sam ostala naivna. Baš bih volala da kažem da sam promenila, da više nisam naivna, ali ne, ostala sam naivna, ali sad manje boli. Nekako, aha, kažem, aha, da, to je ono što si trebala da promeniš, a nisi. Pa ne znam, ono najlepše od svega mi je što iako je bilo tu nekih neprijatnih i razočarenja i loših iskustava i pogrešnih prijateljstava, lažnih, bilo, kako god se to nazivalo, ja nisam pa i ovih, kako kažem, tužnih momenata gde su kolege, kumovi, prijatelji odlazili tako, nažalost, da ne kažem umirali, nekako nisam prestala da volim ljudi. Ne. Eto, da im se radujem iznova i iznova. Nikola, šta tebi ne ide od ovih socijalnih veština? Pa opraštam, ali sigurno da ostane neka trunka koja te opominje da takva stvar više ne sme da ti se desi, da naravno svakome oprostiš. Ali opet, što kaže i Sloboda, i ja sam na neki način naivan ili bezazlen i tako. Ali mislim da imam neki veći prag tolerancije da pustim ljudima, pa kad pređu crtu, onda je to malo problem. Da. Ali oprosti. Pa ja oprostim, ali ne mogu skroz. Mislim, evo, grešna mi duša na badnji dan, sutra Božić. Kažu, treba da se pomirimo sa onima sa kojima smo u svađi. Da. Vi to možete? Pa ja ne mogu stvarno da kažem da mogu. Trudim se, stvarno radim na tome. Dobro. Zaista. I nekad mi se čini da nema šanse. I hiljadu puta kažem, ma nema šanse. To žao mi je, oprosti Bože, ali nema šanse. A onda, ne znam, imam divne prijatelje, igumane, monahe, divnog sa Ostroga monaha Sergija, s kojim ja puno pričam, i igumana zapravo, i onda me on često prosto mic po mic navede na taj put. Jer stvarno tebi bude lakše kad oprostiš. Nije važno. Tačno. Tebi bude lakše i to je zapravo najvažnije. Ne možeš ti tuđi greh i tuđi teret staviti na svoje leđe i nositi. Nego jednostavno, prosto ono što je do tebe moraš da uradiš. Bar bi trebalo. Ali zaista što je kažu, prašti da bi ti bilo oprošteno. Tako da bez toga ne ide. Nekako. Ja mislim da treba da gledamo neku široku sliku i da su sve te neke čarke i svi naši problemi su jako mali. Iako su, mislim da su svi za oproštaj. Kad pogledamo široko i kad vidimo šta se dešava i u svetu i šta se dešava u našoj bližoj okolini i te neke stvari koje mi držimo i ne želimo da oprostimo, ne želimo da je pustimo, mislim da samo štete našoj duši, našem telu. Jer je to jedna negativna emocija koja stoji u nama, ako čuvamo. Da, i kažu, treba gajiti bunt prema sebi i svojim lošim osobinama, a ne bunt prema tuđim lošim osobinama, čak i ako su loše. Tu je Nevena Mladenović koja ima jednu lepu rubriku koja se priprema u arhivi RTS-a i koju gledaoci vole. One godine kad se gost ili gošća rodila, šta se sve važno u svetu desilo? O, da. E, pa kao nezačajnu godinu, kada ste... E, izvini, sad se setila u emisiji pre 4-5 godina i onda sam ja pitala Slobodu kao, čekaj, kako bi ona rekla kao, mogu da imate mi taj deo. Eto, imam 33, uskoro ću početi tako da krijem te godine. Tako ti ću te krijem. Ovo ću da pričam. Ja sad imam 33. Ti imaš 33 i nećeš još da ih kriješ. Ne. Jao, Nikola, kad sad pevaš ovako, kad mi dođeš za 10 godina u emisiju, ono oproštajnu pred penziju, možeš zamisliti kako ćeš pevati. Pa, muškarci najbolje pevaju od 40 do 50. Jeste, jeste. Nevena. Kao najznačajnije za godinu kada ste vi rođeni, ja bih izdvojila podatak da je Emir Kusturica tada režirao svoj prvi igrani film. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napreduje. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem.
Sve njegove filmove sam gledala po nekoliko puta. A ovaj pa i serije. A ovaj koji si ti snimala sa njim? To nema broja. Koliko puta. Jednog puta velikoga brata neće biti ničeg osim rata. Biće i kad kanit kam mira dok nam brate predozira. Vreme plovi, ja ne mogu proći bez Zdravka Čolića i on je 81. godine izdao album Malo pojače radio. Najlakše je reći halo srce, gdje si? Onda glupo potpitanje što me nema ovih dana, bila si tako sam. Jadranka Stojković, Cvitanje. Što te nema, što te nema, a što te nema. I Doli dok doboje kiši, Devojko mala. Nemoj da budiš, oči moje stene, kad kiša pada, ti si onak sam. Miroslav Ilić, Tako mi nedostaješ. Mnogima si bila sve što meni nisi. Pričali su drugi što ja nisam hteo. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. A Tune Gojković, Janičar. Na ognjištu puste kuće plakala je jedna stara iznad nje sabiju digo ratnik koji tada su već i postale popularne diskoteke, yes, zvoncare, šljokice, kako za muškarce, tako i za žene. Nosili su oni veliki sakoj, puni šljokica i štrasa. Se sećaš perioda kad si počela da izlaziš na prve igranke u kafiće, u Leskovcu? Da, šta si oblačila, kakva si bila? To su bile već i diskoteke. Diskoteke, dobro. To su bile vesele 90. Da, ti si 90. Da. To je već bilo. To je bilo 91. druga, to se već... Jesi bila kraljica podijuma ili... U, da, volila sam da džuskam, jako, dobro. da. I bavila sam se plesom kao klinka i baš sam volala. Jesi sve ono šminkala se to, miniči se? Nikada. Ja uopšte nisam bila, ne. Imam ja i fotografiju, ja sam bila onako malo... ne znam, Air Max, to je bila dvojka, trojka, to je bilo bez toga nikako. Da, ne znam, farmerke, duks, kapuljača. Ja sam više u tom fazonu bila. Ili ako sam imala, ne znam, neku suknicu, imala sam duks. Nikad se nisam obukla. Imala sam, ne znam, kada je bilo to mala matura. Tu sam izgledala strašno. Da mi daš sliku? Nema šans. Znala sam. To je duboko zakopano negdje u Luskovcu. I nikada će se u beogradskim medijima neće pojaviti. Pa da, ko zna, evo sa društvene mreže možda neko ima, pa pošto. meni još pošaljite. Nikola, ti kakav si bio 90-ih? Ti si... Šta, kretu u školu tad? Pa da, ja sam 85. Da krenu u školu. To je isto. 92. 3. Air Max, patike, još kod Marinko donese iz Amerike, to je spavanje sa njim. Pa da, svetleća. Ti si isto svećaš toga. Ja Air Max na svoje noge još nisam obukla, niti ću. To je moj bunt protiv dizelaša 90-ih i svega ostalog. Nastavi, Nevena. Udobne su. To znam da kažem najudobne. Ne. 81. pojavili su se Renault 9 i 11, koji su već 82. godine bili proglašeni za evropske autogodine i kažu da su se prvi prodali na prostoru tadašnje Jugoslavije. Se sjećaš šta je tvoj tata vozio? Koja su kola tad bila? Vas troje dece, ili tako? Renault 18 je tad bio. Koje boje? Teget boje, onako. Imali smo jednu veliku prikolicu, mi smo volili da kampujemo, onako bili smo vrlo jedna vesela porodica. Nas tri, tata i mama i onda...
gde nas put nanese. Idemo. A ti sebi svoja kola kad si prva kupila? Ti zaradila od svog honorara? Ja zaradila lično od svog honorara, da. Pa bio je Punto, Fiat Punto. Da, nije bio nov. Normalno. Kako da skupiš za nova kola? A i besmisleno je. Da, ali bila sam već to, ja mislim da je to bilo tu negde kad sam radila mješoviti brak u tom. Aha. Znači nije bilo odmah baš. Nije bilo. Nikola, ti? Jesi dobio, iskreno, jesi dobio prva kola da si sam zaradio? Prva kola sam dobio. Dobio, normalno. Ali već druga sam ja zaradio. Bolje od onih što ti Marinko kupio? Pa malo bolje. E, neka si i to rekao. Samo čekam svaki čas da Marinko dođe na badni dan i kaže, ajde, dosta više. Dosta više. Ne, još nešto je bilo važno. To je to. Mnogo ti hvala. Hvala. Hvala vam. Za mene je sreća što me napred tera, kuća i tišina, za me karijera. Za mene je sreća jedina i prava, kuhinja i deca, prije mi i slava. Za mene je sreća što se dugo pamti, haljine i nakit, šta će mi dijamanti, postoji li nešto gde se žene slože, samo ljubav može doneti nju. Kako je naš otar rekao kada je Kusturica zvao, ja se čudim što te još Hollywood nije zvao. Da. I ja se nešto čudim što te Hollywood još nije zvao. Jeste zvali iz Hollywooda? Pa iz Hollywooda, mislim, bila sam nedostupna baš tad kad su me zvali. Kad te Hollywood zvao. Tad sam bila nešto van signala. Ali i Rusi kad su te zvali. Bila sam i snimila sam, dobila sam glavnu ulogu u kazahstansko-rusko-francuskoj koprodukciji. Tako da taj film sad iščekujem, to je festivalski film. I igram glavnu ulogu sa, to je jako je poznat, taj glumac Kiril Kiaro, koji je i u našem, bila je serija njegova ovde. Tako da je to prosto onako lepo iskustvo i možda neka šansa. I snimila sam u Jermeniji još jedan film letos, koja se zove Podarit ću ti pobedu. Ja neću slabu, niti njen varljiv sjaj. Ja neću slabu, poznam taj čudan osjećaj. Za mene je sreća slučajno poznanstvo, pisma prijatelja. Za me je prostranstvo. Za mene je sreća kad se živi noću, prozori u cveću, ženska prava hoću. Pošto se nismo videli, nismo pravili intervju 4 godine, ovo je 5, 4 godine. Od te 4 godine, koji je bio trenutak najveće sreće? Kad si baš bila srećna? Uf, kad sam bila u Veneciji. Šta ti tamo bilo sve? Sve mi je bilo prelepo, zaista. Čitava sala, svi su ljudi okrenuti ka nama i viču i plaču, bravo, bravi artisti, i taj ogroman aplauz u znak poštovanja pre svega Emira Kusturice i njegovog rada. Do toga da kada smo se vraćali sutradan, imali smo konferenciju za štampu, onda smo krenuli do našeg hotela gde su nas ljudi zaustavljali. I opet vikali bravo, bravo, bravo. Tako da je to možda onako trenutak stvarno najveće sreće. Možda je taj rad 3,5-godišnji na tom filmu ipak nešto najlepše što sam doživjela u svojoj karijeri. A ovo je došlo kao onako šlag na tortu. Jeste. Nikola, tebi trenutak najveće sreće ovih poslednjih nekoliko godina? Sigurno rođenje moje ćerke Leone. Aha. I naravno saznanje da ću postati opet otac. Kako si reagovao? Jesi od onih koji kad čuju lepu vest kao zaćuti ili odmah? Pa to je... Udari na veselje. Odmah je veselje. Odmah bih svima rekao, naravno ne govori se u prvom tom periodu. Tako da sam onako odmah trčao da kažem najbližima. Stvarno je to. Volim da podelim radost i sreću sa svima.
Pa voda, ti kad čuješ lepu vest, odmah imaš želje svima da kažeš ili kao... O, da, da, da. Neću da, radi... Da. Ma da, ja sam odmah. Poznata po tome. Da. Da, da, da. To znaju ljudi kad imaju nešto vrlo, vrlo važno, meni ne govore. Ja sam poznata po tome da ne mogu to da izdržam. Ja nisam izdržala 3 mjeseca, to kao da ne nisam kažem ja. Da sam trudna. Nisi izdržala? Ne, nije bilo šanse. Ma kakvi? Pa ne, po mom licu se videlo, ja sam samo išla i... Pitaj me šta mi je, pitaj me. Tako da, ne, nisam izdržala stvar. Genijalno. Sad, kao majka 9-godišnja, ona će sad u pubertet polako. Ja mislim već upadam u to neki... Jer ima predpubertet? Ima, ja da, ima. Mi smo u tom. Da. Pa, super su devojčice. Ja to iz milošta kažem devojke, ali stvarno su super i... Dobre su, vredne su, vesele su, vesele, to je najvažnije. To, divno komuniciramo, otvorene su. Govore mi sad sigurno ne sve, ali većinu stvari ima... A možda ti i govore sve? Pa nije, uhvatim ja njih kad malo između sebe nešto. Jesi rekla mami, onako čujem. Aha. Ali to traje jedan dan i već sutradan mi, moramo da ti kažemo, nismo ti rekle. To je to. Prećutale smo. Trenutak tuge? Oš, toliko ih je bilo od posljednjih tvog i mog viđenja do sada da bi mogla da nabrajam do prekosutra. Od smrti mog oca pa na ovamo što znamo, nažalost, sve moje dragi kolege koje su brzinom svetlosti otišle, ali eto, valja ih se setiti u svakom trenutku. Uvek. I ja jesam za to, zato ću i u ovoj emisiji da puštam neke od tih inserata, zato što mi u Srbiji vrlo lako zaboravljamo. Sa jednom generacijom nestane i sećanje, što ne valje i nije lepo. Jer ni taj Hollywood o kojem pričamo i još mnoge vrednosti na ovom svetu ne bi postojale da ti ljudi nisu gajali sećanje na sve te ljude. Pa da, i vrlo je to čudno kada pogledamo, kada neki glumac nas napusti, koliko ljudi, ja se susrećem s tim, sad ne znam da li ti imaš to iskustvo, ali ovako i po komentarima na društvenim mrežama, koliko zaista pate taj duhovni pad koji mi doživljavamo i mi kao glumci, ne znam, muzičari, mi koji nešto budimo drugačije u vama i trudimo se prosto da neku prefinjenu emociju probudimo, odjednom se čovjek osjeti da je to nešto izgubio. Tako ja sećam, na primjer, da nijedan taksista nije želeo da naplati, ne znam, mjesecima vožnju kada nas je Glogi napustio. To je onako, ne. Trenuci kada je postajao otac. Bilo je strašno. Strašno je bilo. Bilo je strašno. Ja sam išao u bolnicu, tako blago cirke. Mislio sam od jedne žene da je moja žena, nije bila ona. Doduše, bila je na trećem spratu u porodilišta. Ovako naslijedio na prozor jedna gospođa. Gleda dole, vidio se samo silueta jer je svetlo iza nje u hodniku. I ona je na prozoru ovako gleda. Ista frizura kao Mina, ista silueta kao Minina. Mi dolazimo, sredili smo tamo kao da nas puste. Noć je nešto, 12:30. I ja ispred i vidim nju i reže, Mina, ljubav moja, sine smo dobili, ovo, ono, nešto se tu derem. Na svotu moj izliv te nežnosti, ono, žena ne pomera se. Prvo što mi prođe kroz glavu je, čitao sam da žene posle porođaja, zbog tog bola koju prežive, mrze muškarca kao uzrok tog bola na nekom podsvesnom nivou. I ja rekao, to je, evo, mrzim. Probam još jednom, vidim žena se mi pomera. Shvatim da to nije ona. I uvedu me unutra. Jel da pričam celo? Celo. I uvedu me unutra, nakače mi ono zelenu, ono togu, razumim da ono sve. I kao da vidite, dete, da, molim mi, dete. Meso ovako, mali gorilo, ja gornji usnu koji ja ovako vidim moje. Ono veknica, dobro. Ište vidite suprugu, naravno. Idemo hodnikom, kažem polumrake, ulazimo u jednu od soba, desno ovako. Ona dolazi tamo nekih 6-7 kreveta. I ova sestra šta li je, dolazi do onog jednog kreveta, diže onu tablu, ako pogleda, kaže, vaša supruga. Ona je bila prijavljena na porođaju Mina Mitrović, još nismo to papire te nešto regulisali oko prezimena. Kaže, vaša supruga Mina Mitrović, onako tiho, polumrake. I ja ovako. Ovo nije moja žena. Kaže ona,
jao, pa nemojte, tako žena se porodila, nemojte te šale. Kažem, nije šala, bre, nije moja žena, uopšte, bre, šta ćemo mi ovde? A ova žena ovako na laktu kaže, ja hoću ceo dan da vam kažem, ja nisam Mina Mitrović, ja sam Tina Mitrović. Znači, u isto vreme se porodile Mina i Tina Mitrović, u isto vreme. Ja, fenomenalno. I sad nastaje totalni haos. Znaš što ja vičem, pa je li ono moje dete? Jer sad, ako je ovo njeno, onda nije moje. Ajmo, ne, sigurno, nastaje panika, vidim, sigurno je užas. Rokovnik prevrći brojevi, one gumice, vamo, tamo, jeste dete vaše, aj sad samo još da vidimo za ženu. Silazim iz stepenice, Minu izvoze na ovim kolicima iz lifta, strah niže ovako. Tako dobro je da smo se našli. Nikola, neću te pitam za tugu, sutra je Božić, najveseliji praznik. Ostavit ću tebe da završiš ovu emisiju nekom svojom pesmom. Može i moja. Hoćeš svoja? Sloboda. A možemo iz serije isto, Ranjeni orao. E, hoće, jao. E, ajde prvo otpevaj pa da završimo emisiju. Neće, ajde prvo otpevaj tu pesmu. Jednom kad se vratiš, sve će biti deo prošlosti. Sve osim moje ljubavi. Srce me zaboli, kad se setim da sve prošlo je. Sve osim ljubavi moje. Ja čekat ću te do sitnog sata i nosit ću tvoj dar oko vrata. Ti samo šapni kao lani, idu dani, idu dani. Idu dani. Hvala, hvala. Hvala. Poštovani gledalci, bila je ova emisija specijalno izdanje emisije Balkanskom ulicom na Badnji dan. I ja znam da bi svi voleli da im Božić sutrašnji čestitaš ti. Izvoli, imaš čašu, imaš kameru, čestitaj mojim gledalcima Božić. Puno zdravlja, puno sreće. Želim vam srećno Badnje veče. Živeli. Hvala, Sloboda. Sretan i sutrašnji Božić. Još i Nikola pesma. Da završi srećno pesmom emisiju. Hvala. Jedini greh je ljubav, nedostaješ mi toliko da boli, zašto da živim, za tebe sad sam, senka iz prošlosti što uzalud te moli. Jedini greh je ljubav, to što želim te kao prvog dana, zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Uveren li, bit će to od srca, život mi kao kazna dođe. Nekom si medi slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Kasna dođe, nekom si medi slatko grožđe, a meni noć nikada prođe, a meni noć nikada prođe.